Došli smo u Kanadu, ja, Hulk iz Amerike, došao u Kanadi krasti drva. Ko je došao krasti drva? Nikad ja nisam ništa ukrao. Aj drva nećemo računati, to nije krađa, to onako odeš, ako te ne ufatiš umar, dobro si prošao, nisi ukrao. Hoću samo ovim Hulkovima ja da dokažem da može podići panj. U Americi tamo u Bosni nema Hulka, niko ne mere to da ponese. Ali, došao sam ovdje, vidiš tamo onu kameru drva. Ja to, sve sam ja. Sve ti sam. Sve ja to saberem, odnesem tamo. Ima mene u kompaniji. A ko ti je ovo radio? Koje? Pa ovo vamo, vidi ovo. Viš šta je ovdje drva. Sve sam ja to navalio, sve ću ja to prinit tamo bliže i bliže do kuće. Hoće ti dat na granici da preneseš? Pa hoće na granici, kad vide da sam ja to sam sve nosio. Malo su me i leđa ufatila. Pa da dokrajčiš. Pa eto, sad ćeš vidjeti kako ja to... Evo da vidim ja Hulka koji ovo more nositi. Ajde, da ovako, evo. Fali ga malo, ali hajde. Da vidim ja, kaže Hulk u Bosni. Kakav Hulk u Bosni? Pogledaj ti ovo. Pogledaj ti ovo. Hajde vamo, pa neš i za mene ići snimati. Idi ispred mene snimaj. Pa tebe snimam. Pa snimaj ispred mene, idi u rikverc, mene snimaj. Pa ja. Nemaš ti snimat tamo. Evo Hulk. Da vidimo ko more ponijeti ovako drvo. I to dođeš u Kanadu i nosiš. Lako je tamo po Bosni truhlova drva nosat. Ja još treba da padnem sada. Još su me malo leđa samo jamila. Pa da vidiš šta je sila nebeska. Moj Hulku. I to u Kanadu nema u Americi više. Evo vidite sila, vidi šta je tamo. Nema više drva tamo u Americi vaki debeli da pokažem svoju snagu. Ovo za mene nije ništa ni jednom rukom nositi. To je mala maca. I gdje ćemo ga sad? Vamo ćete pogledat. Ne da ja to sam mogu, ja mogu i čučnjeve ja radim, ja vježbam se, to je za mene samo trening. To je trening. Pojedeše me baje. Hajde, čučnjo. Trening. Hajde da vidim ko je ta sila da more tako. De. Još su me malo leđa ufatla. Bila teška kašika. Evo vidite ovdje. Prebaciti vamo na hrpu, jel de? Sve sam ja ovdje na hrpu prebacio. Ja ću to nositi jedno po jedno. Kad ne bude policije. Hajde Bolan. Vidi ove. Dođi se. Napada. Ne govorim ti ja ta engleski. What are you guys doing in my woods? Ništa, Bolan, nekaj. Ko je ovo, Bolan? Alo, Bolan, kako je tvoje? Ovo je ta nađanka. I'm gonna call police. Jebo, policiju ja donio, Bolan. I'm sorry. Alo, Bolan, ja donio, nemoj mi sorry tu. Evo, gotovo je. Policiju će nam zavratiti. Ma šta hoće drvo? Evo ti ga. Hoće policiju zvati. Evo ti. Gotov si. Evo ti nosi, jebem ti drvo. Nosi. I'm gonna call police. Ma zovi koga hoćeš. What are you doing? Ne govorim engleski. Oh my gosh. Jebo te drva. Oh my god. I'll go get my husband. Gotovo. Nemoj. Ode. Ne miješaj, bježi. Ode, bježimo, gasimo. Bježi da te noge nose. A Bože, sačuvaj, ja lude žene. Meni je ovdje došlo. Kako ćemo, pa ne moramo sad ponijeti ovo ništa. Gdje ima još drva da ja to nosam? Ode ona po policiju. Ujebo policiju, šta će meni policija? Još me prepade od tamo vriska. Vriska je stoji. Šta će meni policija? Gdje onaj Hulk? Da ova drva još? Pa ti si taj. Ma oni što neki Hulkovi tamo po Bosni, ono smeće. Pa ti si američki Hulk u Kanadi. Pa to je to. Dobro Hulku, gdje je Tim Horton ostao? Halo? Nema veze. Pa neće ostati tamo, ajmo se vraćati. Ovo ću sutra ne smijem danas, evo žena se buni, ali sutra ću ja to. Evo vidiš. Eto vidiš, eto. Sutra ću ja to poniti. Podigo je toliko drvo, vidiš.
O, To ja nabacim na leđa i sad pa sad. Mila Evo. majko. Sve sam ja ovo sabro. Da snimi vamo da vide ljudi koliko sam ja sabro to. Čovječe, Znači, dosta je. Dosta si sabro dok nas nije policija počela ganjati. Hajmo. jebo policiju. Šta će meni policija? Se ja bojim policije. Ova drva, sve ću ja to dole prodat. Ljude su ima već mušterije. Ovi Kanađani nisu easy. U Boga što mi. ću? Oni kad zaprijete, to je zasigurno. Moraju da me upoznaju. Mene da upoznaju. Ja nikad Nema. ništa ukro nisam. Ovo što sam drva pokro, to se ne računa. Nije me šumar ufatio. To nije krađa. Pa sad bila, jes vidio? Otišla je ona dole u vodu skočiti. Gledaj ovo ovdje, ova drva, to sam ja. Dobro, to si ti. To Eno, čuješ li sirenu? O jebo sirenu, Jesam ti rekla da će doći kona. copyright, ne bojim Ajmo se. čovječe, kupi se bolan. Kakva bona, policija iz Bakraća. Pa čuj, vi što su blizu. Sva ova drva, gledaj ti. Ajde da vidim Hulka koji će to pobacat ovdje. Oj, vidim gotovo je, Vuka. gotovo. Ide, bolje se Gotovo. kupi. Jel ozbiljno policija? Pa čuješ li sirenu? Ma ne govorim engleski, koga Dobit jebe? ćemo copyright na sirenu. Koga jebe, ne govorim engleski ja. Ne govoriš, a Ma. vidi kome ti to trust? Šta piše to na majici? Evo. Only man I trust. Jack, Jim i Jose. Ko je Jose jebemo na... Pa to je onaj Jose Cuervo. Jel to to? Treba li još da valjam klade ovdje? Trebaš još. Da dokažem. Trebaš Da proberi još. jedno drvo. Eto, utihala se. Policija izlazi. Proberi jedno drvo, ovo što sam sabrao, sve ja to mogu nositi. Sve. Haj ti mene ponesi. Ovo sam dovuko. Ovu sam dovuko odozdo sve na sebi. Srećo. Eno vidi, opet sirene radi. Sve sam Čovječe. srećo na sebi dovuko. Evo, En. ovo sam ja. Ja to fino lagano natovani, evo. Nije to, bolan. Ama, To je jara. za nekoga teško. Hulka, halo Hulka, čuješ li ovu Hulku? Evo, to je za nekog teško, vidiš, evo. To moraš nosat. Kakve su ovo baje, bolan? Ja nikad ništa nisam ukro, osim 50 metara drva, nikad. Doduše, ja sam i ležao malo u zatvoru za krađu. Ali i to co nisam ukro. Nisam ja za šume. Hajmo mi, To je. Hulku, gasi. Drži. Ovo kaže da di. Oh, majko, vidi. To ti je bolan, evo. Vi. Aha. De ga sad tamo na hrpu tu. Pa da ne bude da si Speljat ću majicu. razbacao. Speljat ću majicu, gdje ću u bijeloj majici u šumu ići jebi. Pa ti si taj što se zaputio. Ale, Haj sad ga baci tamo. samo da se ne zaprljam. Pa šta je, mora na rame? Samo Moram na rame, normalno na rame. O. Gdje je taj Hulk? Oho. Da i njega i drvo nosim. Aha. Gdje? Gdje je taj Hulk? Sve puca. Da Hajde nosi. Hulk. Idemo dalje. Ko ima drva, ali samo pošteno. Ajde dok nije zaletla opet ona Kanađanka. Samo nek je pošteno. I čuo ti me. Šta Bona? Pošteni. Štaš još? Ajde, dosta je. Jel dosta? Dosta je, jedu me neke baje. Ajde, dokazao sam da sam najpošteniji lopov na planeti. Niko mi ništa ne mere. Prijavite me slobodno. Eno ide i Cuko i žena odozdo. Ok, dobro. Dobro, hajde, Allah manet. Allah manet.